Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, mi se nalazimo trenutno u Nišu, jednom zaista sjajnom novom studiju koji čini mi se da tek treba da počne da radi i pretpostavljam da ćete čuti za njega, My Room Acoustic Studio, sa nama i Nikola Vranjković, pred drugi od dva koncerta koji drži sa svojim bendom u Nišu, pre svega doista hvala ti na vremenu koji si našao za gledalce televizije Pirot. Očigledno imaš puno posla, ali muzika te stalno prati, pa evo i sad se nalazimo, tražili smo da radimo intervju, a našli smo ga u nekom studiju. Pa dobro, ali ovaj studio stvarno specifičan, odličan studio i nisam ni skoro video ovoliko prostora, puno gluvih soba, velika režija i tako dalje, baš iznenađenje za mene, za Niš, koji faktički nema ni zatvoreni koncertni prostor, ovo je nešto fenomenalno i baš mi je drago. Ja sad sviraš u jednom relativno malom klubu Feedback, pretpostavljam da je zbog toga i dva koncerta. Bilo ovo zapravo promocija poslednjeg EP-a ili je to neka konstantna turneja na kojoj se ti nalaziš? Znaš šta, ja sam ranije kad sam objavljivo, ne znam, tu Verona Utiku, poslednji put radio sam neku promociju kao za novinare, za prijatelje, pa to... Ja ne znam čemu to više i služi, mislim, kažem, da dođu ljudi da uzmu disk, ili da tri novinara napišu nešto, da tako to malo sve izgubi smisao, pošto ili te prate oni koji te prate i ti ne moraš da izađeš ni iz kuće ukoliko komuniciraš preko Facebooka, Instagrama s ljudima koji te prate da bi ih obavestio šta je to što ti radiš u trenutku. A ovi koji te ne prate, oni bi trebali da te vide na nekoj od većih televizija, jer ne mogu ljudi da žive sa prebacivanjem 700 kanala i da sad probaju da nađu nešto što ima veze sa gitarom ili bubnjem na televiziji, pošto toga uglavnom nema. Tako da, hoću da kažem da nije promocija, mislim, ja ne promovišem ništa, ovi što prate, oni su to već ljudi izvali i kupili i preslušali prvog dana i mnogi su kupili, ako nemaju CD, ja im se zahvaljujem na tome, znaju koliki je trud i vreme se ulaže danas u sve to kada faktički ne postoje izdavačke kuće i ne postoje mediji koji adekvatno mogu da podrže nečiji pošten, iskren, stvaralački rad, ja sad pričam u ime dosta svojih kolega koje cenim i poštujem. Ali kad već pominješ to, u Srbiji je, mislim, jedna od retkih zemalja da ti praktično nemaš ni jednu muzičku novinu. Bio sam skoro u Bugarskoj pa sam slučajno na trafici video da i Bugari imaju neku novinu koja se bavi na neki način muzikom. Nisam ni listao tu novinu, ali ne znam, video sam neki band. Mislim da sam Jack White-a video na naslovnoj strani. Ovde se... Niko ne zna, osim neko ko prati sajtove, kada izlaze albumi, da li se pojavljaju albumi. Pa tako je to. Vidjet ćemo šta će da kaže ovaj popis stanovništva. To će mnogo da objasni stvari. Znaš, dosta je toga. Gledajući te veće koncerte koji se rade leti, pa koji se rade pred Novu godinu, ja sam naučio već da mogu da sviram u oktobru ili u novembru beogradski koncert na kojem će biti 400-500 ljudi i da... Kraj decembra mogu da napunim dom sindikata iz prostog razloga što mi se pola publike vrati iz onih zemalja u kojima oni žive posle katoličkog Božića kada oni dođu i ostanu do, pa skoro do pravoslavne nove godine kad se oni vraćaju, jeli? I u tom momentu ti shvatiš da jedan put opet ima više publike, te neke u rasponu od 30 do 50 godina koja je realno... publika koja sluša tu kao nazovi rock'n'roll. Da, ne, to na neki način pokazatelj da je i rock'n'roll umatoreo, bilo sad 52 godina U grupe, 40 godina Breakersa, sve te neke turneje su, Rage sviraju 20 godina sad, pošto su izdali poslednji album i u Americi, ono. Dobro, mislim, naravno da je umatoreo, mislim, zavisi od kad gledaš da se on pojavio, mislim, ali... Kako ti kažem, umatoreo i fudbal, jebi ga, pa kad staviš stvari, pa da, i kad postaviš stvari na svoje mesto i kad dovedeš ljude tamo gde treba da rade svoj posao, vidiš da to sve može za čas da se popravi, znaš, tako da
ovdje je situacija vrlo prosta, to prvo nikome ne odgovara, a drugo, ovo je već treća generacija mutanata i idiota koja se namnožila ovdje. Ja to ne kažem da bi nekoga uvredio, ti ljudi nisu krivi zbog toga. Jednostavno njima je uskraćeno da saznaju da u muzici, u filmu, u slikarstvu postoji još nešto što recimo oni ne mogu da vide na Pinku, u Informeru i nemam pojma već tamo u svim tim hollywoodskim gigantima koji predstavljaju Srbiju za široke narodne mase. A na neki način tvoj to kako radiš, srađaš sa mnogim ljudima, to ste da te pitam, neki su poznati, neki nisu, način da pokušavaš da omasoviš i na neki način i svoju publiku i da je osvežiš i novom i piju, ajde srađivo si sa nekim ljudima, kako biraš saradnike uopšte? Ti ljudi s kojima ja sarađujem po pesmama, to nisu saradnici, to su uglavnom ljudi kojima ja... kako bih rekao, dozvoljavam deo autorstva u okviru te moje pesme koju sam ja završio do jednog momenta u kojem sam poželeo da dođe do neke vrste saradnje. Znači, to nisu klasični saradnici kao saradnici iz benda s kojima ja nešto snimam, stvaram ili mi pomažu i tako dalje. I ovaj put sam imao tu čast da... radim nekoliko pesama ili da gostuju. Znači, Zoran Marinković je otpevao jednu pesmu zajedno sa mnom i to sad kao, faktički je to unis, nije ni duet, mi smo probali da napravimo jedan glas od naša dva glasa i jako smo zadovoljni kako smo uspjeli da uradimo tu pesmu. Onda Dragutin Guta Jakovljević, gitarista Galije, koji je jedan specifičan, kvalitetan, neverovatno kvalitetan gitarista, ono, kao ja sam maštao kao klinac da se tako sviram, ali nisam za to treba mnogo truda i mnogo, ne umem ni da objasnim, znaš, ali on je stvarno jedan od nekoliko ljudi koji su otišli u tom pravcu da je stvarno ta gitara toliko kristalno čista, toliko pametna i bez obzira koju vrstu muzike svira, on radi sa uglavnom nekim pop izvođačima i Galija mu matični bend, a meni je bilo jako stalo, čak i iz jednog razloga, ja sam čak i pesmu Marburg posvetio, sad je bila godišnjica preki dan, Bubi Opačiću, pokojnom gitaristi Bajegi instruktora, a on je sa Gutom imao jedan ambientalni gitaristički projekat koji je bio fenomenalan. I onda sam, bila mi je želja da Gutu predstavim, jer znam da on to ne bi od mnogo poslova kojima se bavi stigo nikada uradi, kao što ja neke druge stvari ne stižem. I ova pesma je bila idealna da dođe do te saradnje, tako da je faktički to je pesma Kad tuga pobedi bes podeljena bukvalno u dva segmenta. Postoji taj jedan, pa neki, ne znam kako bi to nazvao, ali recimo jedan kratki Radiohead mali pevački deo sa nekim više balaševićevskim pevanjem, jeli? I posle toga jedna razreda koja onako meni je zvučala dok sam slagao te njegove kanale kao da to može da traje beskonačno, jeli? Pa je tu posle toga još i tvoj kolega, jeli, Milan Panić, oko vizualne prezentacije pesme, dao još jedan onako pomogao pesmi da skoči na još jedan nivo. Tako da smo u stvari uspeli, šta ja znam, možda to nije dobro kad se priča o komercijalnim, toliko nije, nikad neće biti toliko komercijalno ili ne može da sad, ne znam, bude to na nekom MTV-u ili nekih od tih televizija, ali ja sam naučio, stvarno život me naučio, da te pesme traju mnogo duže. One jako sporo dolaze do ljudi, ali onda kada zauzmu to neko svoje mesto,
one a skoro pa i ne padaju, znaš. I ja takve umetnike volim i kod nas i strane, i onda ta sad, pokušavam da se okružim ljudima koji slično razmišljaju i da da tako radim. Još jednu pesmu, to je ova pesma oko koje se toliko glupih komentara dešava na YouTube-u, zove se Arsenije. Mislim, sačuj me Bože, sada sam sve pročitam tamo, mislim, ali to je opet, to ti je opet stvar... Jel ti interesuje to uopšte, to što komentariš ti? Pa ovo me zainteresilo zato što sam pročitao 150 komentara, gde su, ono, u 150 komentara 70 ljudi tvrdi da sam ja napisao pesmu tom i tom nekom baj svešteniku, šta je on, i da je to, znači to je, znaš, kao kad bi sad napisao pesmu, ne znam, Milanče, Zoki, znaš, i kao sad, evo, ova pesma je, znaš, to je ludilo šta se dešava s ljudima, znaš, ali u principu, hoću da kažem da u toj pesmi svirao Ivan Mihajlović, naš stari bas gitarista koji je rado viđen gost i sad ponekad na našim koncertima i tako dalje. Čak je i većinu albuma ovaj put snimio na bubnjevima Milan Jelina Jeki, jedan od mojih omiljenih bubnjara, još od njegovog detinjstva dok sam ga maltretirao u studiju. Mislim, nešto slično kao i Božu koji svira s nama sve ovo vreme, ali je Jeki bio bliži sve ono vreme korone i tako dalje, pa sam mogao s njim imao više vremena da radim. I eto tako nekako je, nekako smo uspeli da spakujemo te četiri pesme onako da svi budemo zadovoljni. Ja, a sad, ljudi koji su prepoznali neke kadrove u pesmi Kad tuga pobedi bes, prepoznali su da je to neko Zavojsko jezero. Ljudi koji ti poznaju znaju da si ti veliki ljubitelj i pecanja, i onda i te neke komentare koje sam ja čuo idu ka tome da si možda i na taj način pokušao na neki način da skreneš pažnju ljudi na cijelo to ludilo koje se dešava na tom prostoru. Pa, znaš kako, ja se ne zanosim da mogu da skrenem pažnju širokim narodnim masama. Znaš. Na svu sreću postoje neokaljani ljudi kao, ne znam, Jovan Memedović i sad još nekoliko njih koji ili u internet varijanti Ribločko i Vladimir Stakić, ili sad da ti ne nabrajam. To su ljudi koji mogu, jer njih prati mnogo više te grupacije usko vezane publike koju interesuje baš to. Jer. Ali želja mi je bila da bukvalno... kako bi ti to objasnio, ja sam prvo pogledao one kadrove onih nekoliko, koliko je tu bilo, 10, 12... Dokumentarni film? Ne, onih serija o Staroj planini. Osam, jel? Koja je stvarno, mislim, bez lažne skromnosti, nešto najbolje što je do sad snimljeno o Staroj planini. Iako su mnogi to do sada radili odlično. Pa opet nije naišlo na interesovanje ni jedne beogradske velike televizije da preuzme tu taj serijel i da to emituje. To je nešto što ja se u to ne razumem i ne znam kako za to da služe neki producenti, menadžeri, nemam pojma kako ti nekome da skreneš pažnju. Čak i oni kojima se dopalo nekim određenim televizijama su bili u fazonu, pa da, kad bi ovu emisiju od pola sata mogli da isečemo na 19. pod minut i po, a da imamo 7 minuta reklame. To su ti, to su sve te idiotarije koje su ovi neki ljudi uspeli da probiju ranije, zahvaljujući svom stažu, kažem, svojoj neukaljanosti, i onda oni neke stvari mogu da urade, neki drugi ljudi poput mene, ili evo, poput tebe, poput Milana Gede Panića, ne mogu toliko, ali mislim da je, eto, ako da budemo pošteni, kao što ti je dužnost kad vidiš da je neki kreten bacio đubre na sred puta, da ga uzmeš pa da ga odneseš u kantu za đubre, recimo, imaš jednu malu dužnost da neke stvari koje
u tim nekim velikim kao emisijama ili gledanim nisu prikazane, ispričaš na jedan mali, skromniji način, a da sve zajedno, jer ti imaš još jedno oružje koje oni nemaju, to je muzika, to je tekst, da sve to zajedno bude jedno malo oružje koje ćeš ti da gađaš možda i još neke druge ljude koji nisu još stigli uopšte do te informacije na pravi način. I onda, tako, sa nekoliko strana to može da ima uspeha uz, kako bih rekao, protok vremena. Za sve to je, nažalost, u mom slučaju potrebno da prođe vreme, jer, znaš, ja se nikad neću pojaviti na naslovnoj strani nekih novina i sad će da tu bude naslov, snimljen je spot na Zavojskom jezeru o selu Velika Lukanja, koje je tad i tad potopljeno i izašlo, da je distribucija Arči maltretira to jezero preko svake mere, zna se da je to jezero, služi za to, zna se da niko nema ništa protiv da se ta voda ispušta do nekog nivoa, ali ovo što rade nije normalno i tako dalje. Znači, to se nikad neće dogoditi u nekim novinama, jeli? A kao što si rekao malo pre, rock časopisi ne postoje na kojima će opet biti na naslovnoj strani moj novi album ili tvoj ili Perin, pa će tu pisati da je taj album super ili je đubre ili je, ali će nešto pisati pa će neko saznati. Nego eto tako, jednostavno to ide tako nekako partizanski, znaš, od kompjutera do kompjutera, valjda. Ali broj ljudi koji sve ovo vreme, znaš, ja čak kako gledam prvi koncert Blokauta koji je bio 94. 95. pa evo, sledeće godine će već biti 10 godina kako ja radim sa drugim muzičarima pod svojim imenom i prezimenom, jeli, ništa se mnogo nije promenilo u smislu tog, kako bi rekao sad, predstavljanja. Naročito mislim da je to sve krenulo da zamire recimo 2000-te, da je 2000-ta onako... Bila nulta godina. Da, nulta godina. Mi se sad zezamo kako su, to što si pomenuo, kao 52 godine, ovo, da, pa da, kao 40 godina rock'n'rolla, juče smo se baš zezali kao 22 godine bez rock'n'rolla. Mislim da je taj plan definitivno uspeo, ali kako da ti kažem, bez obzira što je on uspeo, znaš, imaš i u tegli, onoj prodavnici ribica, imaš one akvarijume gde živi 20 vrsta ribica, a imaš one borce koji žive sami u onoj tegli. Pa mislim da smo... Zbog toga na neki način i dao ime svom živom albumu Biološki minimum? Pa, meni se čini da mi, ne znam tačno koliko već godina unazad živimo taj biološki minimum, samo što nam je objašnjeno da je negde još niži taj minimum i da je ovo odlično, znaš, odlično je ovo. I onda tebi taj biološki minimum u kojem si ti sve vreme, on je u stvari standard. Znaš, kao aflatoksin, kao plus 5, plus 15, minus 5, plus 18. I šta ti kao, šta plus 5, šta 18, šta še, koji k***, šta je uopšte, gde je nula, šta je? E, tako je i ovaj biološki minimum, znaš, kao, benzin je kao 100 dinara, 90 dinara, 112, 117, 114, 165, ali sledeće nedelje 142. I ti si u fazonu kao, ujebote, kao, zamisli ove mučene Slovence, kod njih je 205 dinara benzin, ko blago meni je. I ti više, znaš, ne znaš ni ko si, ni gde si. Ali to je sve odlično smišljeno i jednostavno, kako ti kažem, bez obzira što je to sve odlično smišljeno i bez obzira što se svet kreće u tom pravcu, ne samo kod nas kreće se, pogledaj šta se sve dešava, jeli, tebi niko ne može da zabrani da ti nešto svoje prčkaš i na bilo koji neki mali način to ponudiš nekim ljudima koji imaju slična interesovanja, da oni to isto kao probaju da sažvaću tvoju ideju ili ti njihovu.
dotle još nismo stigli da je i to kao zabranjeno. Ako neka od tih ideja se učini da je malo ozbiljnija za široke narodne mase, i tu postoji ono ministarstvo za istraživanje rude i gubljenje vremena koje će da odluči da li će ta ideja odma da se grune, da postane strašno ono bit velika, jeli, zdrava, ili ćeš da je odma ovaj da je samelješ da nestane. Ali kažem ti, još uvijek zvanično niko ne može da ti zabrani da misliš. To je nešto što još uvek i da stvaraš, jel? Pa makar ti neko našao ta tvoja dela, jebi ga kad te više i ne bude bilo. Da, tim albumom Biološki minimum uspio si da ostvariš jedan maksimum, s obzirom da baš sam gledao, to je najduži živi album, ostvario si sve one najluđe snove Džonija Štulića. On se doduše mučio sa trostrukim i četvorostrukim živim albumima, ti si ovo spakovao na tri diska. Nije se ovo nikad mučio. Pa. Ne može to da se meri, znaš, to je drugo vreme. I to kada, kako bi ti objasnio, taj, naročito kad smo u pitanju, kad su u pitanju živi albumi, ja sam jako ponosan što sam već 20 puta čuo to neko poređenje sa, jeli, Ravno do dna albuma. Da, da. Koji je sada aktualan zbog hiljadu drugih stvari. Zbog reizdanja i tužbe. Ja i nemam pojma da ima reizdanje. Da. Ali je Ravno do dna zaista najbolji živi album ikad urađen na prostorima Jugoslavije. Jel? Ima milion drugih albuma. Jedni bolje zvuče, drugi su bolje odsvirani. Treći imaju pola nekih većih hitova. Znači, a ovaj je nije ništa od toga. Samo je duplo bolje od svih ostalih. I to se jako teško postiže. Jer to je tako... Znaš, čak ima ona jedna strana ploče gde je on u tom momentu odsvirao sve nove pesme. Znaš, da. Ti prvi put čuo kao 3-4 ove pesme, znaš, Rođen samo zato da budem Šonju. Da, Ravno do nas. Ravno do nas, kao, ne veruješ, znaš, kao drugo, kako su svirali Hrnjak i Lener, to je nešto... Pa, mislim, u tom momentu ponovljivo, ako gledamo kako su svirali Vdi Koja ili, ne znam, Firči i Pečar u datom momentu i tako dalje, ili, ne znam, sad, posle toga još par tih divnih bekovskih parova, ne znam, Bratuša, Miki Ristić, ili čak Miljko Radonjić, Aleksandar Balać, ili sada ne... da ne nabrajam dalje, ali to je baš ono strašna živoplača. Je li ti god je ta poređenja sa nekim bendovima ranijim? I da li uopšte obraćaš pažnju na to? Pa obraćam pažnju, što mi ne bi godilo, mislim, pričam normalno, ja nemam nešto, ne mogu kažem da nisam sujetan, jer kao ne verujem da postoji neko ko nije malo sujetan, ali naučio sam da ne budem puno sujetan ako me baš nešto pogodi, i da se puno nešto ne palim ako me neko diže u neke visine, zato što, možda zato što sam mator. Pa sad više to, znači, nije toliko teško. Pomenuo sam sad Ravno do dna. Ravno do dna je i smatran jako ozbiljnim političkim albumom, bavio se nekim u to vreme temama, Nedeljni komentar, Poljska u mom srcu. Bilo je pesama koje su se direktno ticali politikom. Pre neki dan sam čitao neki, dok se spremao za intervju, neki stari tvoj intervju, vidio sam da voliš London Calling i Sandinistu Clash-a. To su, dakle, isto albumi koji su zaista... Čoče, ti vidiš ovo šta se dešava u svetu i svaki put ti da Sandinist ili na London Calling imaš pesmu koja ti bukvalno objašnjava ono... Uzroke. Od Washington Bullets do ovaj kolap, kako se zove sad ova zadnja, ovaj, u vezi ove mobilizacije, zaboravio sam kako se zove pesma. To je neverovatno kakve stvari su oni snimili za kratko vreme. To je... Ja mislim da je Clash najvažniji bend na svetu. Možda nije najbolji, možda nije, ali najvažniji, to je prosto neverovatno. Ti si odlučio, čini mi se, za neki drugačiji pristup. Ne ovi što je direktno udaranjem u glavu ljudi politikom. Prvo obraćaš se manjoj grupi ljudi. Ova država ima malo stanovnika, slažem se. Određeni deo stanovnika su degenerici. Onda sledeći broj stanovnika
su dobri, dragi ljudi koji veze nemaju s mozgom. Onda imaš ovaj deo ljudi koji su pametni, kreativni, ali su zli. E, onda imaš ovaj jedan deo ljudi koji bi kao trebali da budu super. E i među njima, ali jebi ga, interesuje muzika, nije tačno, nego od njih jebi ga, kojih ima 6%, 4% njih ne interesujem ja, jer su im, njihove, moje pesme su im glupe ili muzika. I onda znači kad ti to treba da budeš realni, da kažeš čekaj sad, ovima ja ne mogu se obraćam, ovim, brate, su mi odvratni. Ovi, ovima niko ne želi da se obraća, osim Informera, jebi ga, razumeš? A ovima bi ja mogao da se obratim, ali u tom trenutku shvatiš da u stvari ti ne treba da razmišljaš kome se ti obraćaš. Jer na kraju možda je najveći uspeh ako se neko od ovih i od ovih što sam prvo nabrojao, ako se trojica od njih zakače za neku tvoju pesmu, kao što smo se mi svi kačili kao klinci za Clash, a pre toga slušali Topom ću te gađat, moja mala, jel? Da, pa čuješ Clem Brown i to ti promeni... Tako je, Spanish Bombs, ili čuješ Police, Regatta de Blanc albumi, kao nije ti jasno ništa tri dana, pa čuješ Trooper, Iron Maiden, kao, brate, sve jedno je koja je muzika u pitanju, razumeš, čuješ, aj sad da ne nabrajam. To je uspeh, da ti preusmeriš nekog u pravu, na pravu stranu. Čak u tim polemikama, ja sam nekada davno svirao sa Vukom Rosandićem neku turneju od skoro 2 godine. Oni su bili jako popularni teenage band i meni je to bilo zanimljivo, živeo sam od toga i to vreme sam bolje svirao nego sad, faktički, mislim, bio sam strašno u sviračkoj formi, ali tad nisam uopšte razumeo jednu stvar koju sam kasnije razumeo, a sad sam je potpuno razumem, sad je potpuno razumem da Daj Ruž je bio mali bend koji je zarađivao prilično dobar novac, imao mnogo koncerata i tiraži su bili 100 i nešto hiljada. Ja nisam verovao kad me Raka Đokić zvao prvi put kao klinca da kao da sviram sa njima, nije ni važno koliko je recimo Plavi orkestar u stvari bio najvažniji bend, jer on je uspevao da tu neodređenu maloletnu publiku usmeri na bubanj i Fender Stratocaster u tom momentu i na neki ska ritam, jeli, koji se u prevodu zvao Know Your Rights od Clasha, samo što je imao ta-na-na-na-ta-ta i tako dalje. Ovaj, i mnogi su uz tu suadu i uz par tih nekih rifova na kraju došli do jebem li ga, znaš, Dead Kennedysa ili Metallica. Da, da, da. Znaš, a ti uvijek pogledaš ko je tu zaslužan, kad je bio Plavi orkestar u pitanju, tu je bio Hus, nenormalno zaslužan. S ove strane, kad je bio Ruž, tu je Firči sve radio, čoveče, mislim, on moju zubarku kao producirao Firči, znaš, ti to kada ješ ljudima kao, on je tad svirao u EKV-u, kao to, nije bitno, znaš, jedno je studio, jedno je gde ti sviraš i jedno su ideje, jeli. Hoću da kažem, recimo, da su ovi Pančevci, koje uvek zaboravim kako se zovu ova dvojica... Bučkasi. Tako je. Da je to možda trenutno najvažnija stvar koja se dešava u Srbiji kad su klinci u pitanju. Ja sam to shvatio na nekoliko festivala gde sam ili radio kao ton majstor ili sam svirao u nekom terminu i gde sam se sreo znači sa njima sa strane, znači mogao sam da gledam njih i njihovu publiku. Znaš, i sad... Mene ta muzika ne interesuje, mislim, ja sam stvarno mator za to, ali ja sam video, kao naš, znači ne moram ni da slušam muziku, ja zapušio sam uši i gledam, video sam dva momka, jedan svira bubanj fantastično, jedan svira neku džitru, i video sam brdo klinki koje vrište i koje pevaju sve pesme. Na početku te neke priče o rock'n'rollu, od Beatlesa do ne znam čega, mi smo videli neke tipove na bini i neke klinke koje vrište. Znaš, nismo videli ovaj prostitutke sa plastičnim sisama i ove političare koji su na stolu. Ne, nego smo videli, znaš, Lennona i McCartneya i ove neke... Ili ali su pretovi. Tako je. E, o tome se radi. A ovde je jako veliki problem što je...
što su neke stvari koje ne treba da imaju nikakve veze sa politikom, uvučene u politiku, pa su tako i to jest, rock'n'roll ima pravo da bude vezan za politiku, ali definitivno kao neka kritika bilo kog postojećeg stanja u državi ili u svetu, znaš. A ti sad kad pogledaš da Roger Waters ne može da svira u Poljskoj, razumeš, da. Ili da je odložen Rage Against the Machine u Evropi, u što ja duboko sumnjam da sad ne širim tu temu, šta sad ti treba da pričaš ovde kao ono? Znaš, s jedne strane, u ovoj, hoću da kažem, u ovom blatu je sve dozvoljeno. Sad, nema puno izlaza, jeli, moraš sam da kopaš i tako dalje, ali možeš malo vikneš, neko ti baci kanap i zvuče te, i to je taj feedback koji mi sviramo. Znaš, 200 ljudi, 2 dana, 400 ljudi, mi se razumemo, karta je skupa, tu ima dovoljno novca da bend, da se kaže da je bend nešto i zaradio, i mi svi zajedno još uvek postojimo. I na moje veliko zadovoljstvo, tu ima mnogo mladih ljudi i nas, ako smo pričali o popisu, nije sve manje i manje, nego nas je sve više i više. E sad, ja sam sve matoriji i matoriji, pa ne znam koliko će to da traje i traje, ali ne mogu da kažem da nisam zadovoljan. Niti mogu da kažem da bi sad sutra pravio punk band i da bi se borio za ljudska prava u Srbiji, mislim da sam toliko pametan da to, znaš, kao... Ili prava vegana. Pa, da, prava, ono... Fideraša je na Zavojskom jezeru. Ok, hvala ti puno na vremenu. Hvala tebi.